Slušaj, imam sjajnu vest. Bila sam u bankama, uzela sam svoje papire, pregledala sam te i našla sam idealnu varijantu, samo 5% kamate, možda veruješ? Jao, a šta je sa troškovima? Bože, mama, pa trošit ću te kad dobijem kredit. Jel, sine, znaš kakve su banke? Kažu super povoljno, onda plaćaš neke troškove. Znanja tebe, to je kao onda kad si išla na letovanje pa si platila dug. Dobro, svi znamo tu priču, ne moraš da mi pričaš. Moraš da proveriš bolje. Da li ima trošak menice, trošak prevremene otplate, trošak kreditnog biroa, trošak monitoringa, trošak odobravanja kredita. Dobro, samo stani. Znači, ja sam sve pregledala, pričala sam s ljudima i niko mi ništa od toga nije pomenuo što ti sad izmišljaš. Pogledaj tamo sitnim slovima, jel ima trošak monitoringa. Kakvog monitoringa? Pa zašto bi mi terali da kupujem monitor? Sve banke rade i naplaćuju. Pogledaj samo jel ima. Imam ženo svoj laptop, mislim to je isto što i monitor, ne razumem. Jel piše tamo trošak monitoringa? Pazi, stvarno trošak monitoring. Ali piše trošak odobravanja kredita. Čekaj sad. Pazi, piše trošak odobravanja kredita. Pa zamisli ti njih. Znači, to više sad nije 5%, nego kad sad sve ovo saberem, ove troškove, to će biti 105%. Dobro, i šta ćeš sad da radiš? Ne znam šta ću da radim, ništa neću da radim. A Telenor banka? Ženo, reka sam ti već da sam bolesna i ne mogu da idem u 101. banku danas. Izađi na sajt Telenor banke i pogledaj tamo, sve moram da ti crtam. Ne moraš da mi crtaš, evo izaći ću na sajt Telenor banke, tebi za ljubav i da me onda ostaviš, okej? Evo, ovi čak nemaju ni sitna slova, znači oni sve kriju, kapiraš? Ne, oni nemaju skrivenih troškova, imaju samo kamatu. A kako ti to znaš, izvini? Lepo. Šta pa lepo, što si postala neki ekspert za kredite umeđu vremenu? Muchacho, per favor, una margarita. Izvini, molim te, a gde si ti i zašto pričaš na španskom? Otputovala sam, digla sam kredit u Telenor banci. Tako znači, a? Dobro, ajde, uživaj, mućaća, ljubim te. Stvarno ne, ovaj ništa ne kriju.